Aleksija, još jedna utakmica u Evrokupu. Ova dolazi posle serije slabijih rezultata. Kakva su očekivanja pred ovaj meč? Pa, očekujem je tešku utakmicu. Očekuje nas jako kvalitetan protivnik sa puno iskusnih igrača koji znaju da igraju. Ali mislim da smo se dobro spremili večeras i da ćemo sutra izaći sa pravom energijom na teren i pokušati iznenaditi ih. Jeste da smo možda u malo lošem periodu, ali treba da naučimo nešto iz toga i da idemo dalje. Gledamo samo šta je napred, ne šta je iza. Kažeš da je malo slabiji, lošiji period. Kako iskoristiti to, preokrenuti? Sigurno da psihološki moment nije najbolji za ekipu. Pa iskoristiti u smislu da jednostavno izađemo, da se ne oslanjamo previše na ono što je bilo, već kako sam rekao prije, da naučimo nešto iz tih utakmica, da ne ponavljamo iste greške. Možda čak nešto smo dobro radili da nastavimo, da ne padamo u tim elementima i da igramo, jednostavno da igramo i ne obaziramo se previše na nepotrebne stvari. Koliko bi ova utakmica mogla da bude prelomna kad je dalje prolaz u pitanju? Pa puno, mislim da svaka naša domaća utakmica puno znači za nas, pogotovo zbog terena i navijača koji nam daje još dodatnu energiju i mislim da tu trebamo da budemo najbolji. Onda svaka pobjeda na gostovanju je dodatni bonus, tako da tako treba da tretiramo i sutrašnju utakmicu i svjesni smo toga, ali ne treba da stavljamo neki pritisak na nas, već samo da igramo. Dobili ste novog saigrača, kako vidiš dolazak Jankovića? Pa super, može nas sigurno proširiti igru sa njegovim šutem, a i sa njegovom visinom i fizikalijama neku potrebnu čvrstinu i pod košem, tako da njegov dolazak sigurno nas raduje. Kakva je atmosfera u timu? Atmosfera je dobra. Iako je, ajmo reći, loš period, mi smo zajedno stali, svesni smo toga, ali i dalje ne puštamo neku pretjeranu nervozu, već stavili smo glave zajedno i svesni smo momenta i idemo dalje, tako da dobra atmosfera. Trener je rekao, očekuje vašu reakciju, da li može to da se desi sutra? Pa mora da se desi, mora da se desi i treba da se desi, tako da to je to. Ok, hvala mnogo. Hvala.